Opština Topola je poznat kao jedan od vodećih voćarskih krajeva u Srbiji. Da bi prinosi bili zadovoljavajući, jedan od glavnih preduslova je navodnjavanje. Zato je opština Topola ušla u jedan vrlo zanimljiv i značajan projekat. Naime, to je projekat navodnjavanja Vinče, Plaskovca i Blaznave. U skupštinskoj sali opštine Topola prezentovana je prva faza ovog projekta, a u ime domaćina gostima se obratio Dragan Jovanović, predsednik Skupštine opštine Topola i narodni poslanik. Još jednom dobrodošli ovdje u skupštinsku salu Skupštine opštine Topola i velika mi je čast i zadovoljstvo da vas sve danas mogu pozdraviti. Danas je veliki dan za Topolu. Veliki dan je počinjemo jednu, moram da kažem, novu fazu razvoja. U prethodnih 10 godina smo se bavili i podizanjem zasada, bavili smo se i, ne znam, otvaranjem agrokooperativa kao nečega što je došlo posle onih propalih zadruga. Bavili smo se povećanjem pre svega voćarske proizvodnje kao strateškog interesa za našu opštinu i došli smo sad do jedne faze koja je, hvala Bogu, prepoznata od strane države i od strane Vlade Republike Srbije, a to je da se pomogne Topoli i da se nadogradi ovaj naš rad koji smo uložili u prethodnih 10 godina, a to je da se kreće sa organizovanim navodnjavanjem. Sa organizovanim navodnjavanjem koje će doneti da se u značajnoj meri poveća prihod naših poljoprivrednih proizvođača. Godinama se naravno priča o navodnjavanju. Nažalost, svedoci smo da i godinama nije postojala adekvatna dokumentacija, pre svega projektantska dokumentacija, da se ovako veliki projekti sprovedu. I evo, ja bih se zahvalio i mojim dragim prijateljima iz Udruženja Jaseničke kapi, zahvalio bih se i mesnim zajednicama koje su dale značajan doprinos i mojim kolegama ovde iz opštine, da smo jedna od retkih, evo mi i grad Smederevo, koji smo uspeli da južno od Save i Dunava, zajedno sa našim prijateljima iz Srbija voda, odradimo jedan projekat koji će, kažem, doneti kapitalni značaj za našu opštinu. Projekat navodnjavanja tri naša lepa sela, Vinča, Plaskovac i Blaznava, dovešće do toga da se, kažem, u značajnoj meri poveća prihod ovog dela Gornje Jasenice, a mislim da ovaj voćarski kraj od Oplenca do Rudnika kraj sa najvećim potencijalom u celoj centralnoj Šumadiji. I zbog toga je stvarno moje zadovoljstvo veće. Ono što moram da kažem, da smo dobrim delom već rešili imovinsko-pravne odnose. Ono što nas je mučilo prethodnih godina, kako ćemo, jer Jasenica je reka sa ograničenim kapacitetom protoka vode, ali ono što je ključno i što hoću na samom početku da kažem, što ovaj projekat podrazumeva, da uzimamo iz Jasenice vodu kada ima i kada je, a to je pozna zima i to je rano proleće, da je akumuliramo u rezervoarima i da onda iz tih rezervoara ona prirodnim padom odlazi do krajnjih potrošača. Mi ćemo u prvoj fazi na ovakav način rešiti oko 350 hektara. Naravno, mi na time nećemo da stanemo. Ideja je da iz godinu u godinu sistem se nadograđuje i da se sistem proširuje. Također, šta je važno, mi ćemo se i sa kolegama koji su u udruženju Jaseničke kapi, sa predstavnicima mesnih zajednica dogovoriti oko određene participacije koje će u godinama, kada ovaj sistem već od 2018. godine bude zaživeo punim kapacitetom, da imamo određene participacije. To je da li ćemo vidjeti po hektaru i kako budemo se sami organizovali, ali određene troškovi koje će biti troškovi održavanja pumpi, struje i sve ostaloga, mi ćemo to, da kažem, na jedan organizovan način rešavati. U ovom projektu će biti najveći proizvođači voća iz ovoga kraja, stvarno proizvođači koji imaju veliki potencijal i, kažem, oni treba da budu primeri drugima. Hvala Bogu, ova naša sela ovde u ovom šumadijskom delu su živa, imamo veliki broj ljudi i sam broj od preko 3.500 registrovanih gazdinstava, koji je najveći u Srbiji po glavi stanovnika u jednoj opštini, pokazuje kakav je potencijal ovoga kraja. I ovaj, u stvari, embrion, ovaj novi početak treba da nam pokaže kojim putem treba moderna voćarska Srbija i ratarska da ide u godinama koje dolaze. Još jednom moram da se zahvalim Vladi Republike Srbije koja je prepoznala stvarno u ovoj našoj opštini, u ovom našem projektu, jedan veliki potencijal
koji, još jednom da napomenem, dosta toga dobrog treba da donese u ovoj našoj lokalnoj sredini i sve vas još jednom da pozdravim, jer bez pre svega vaše pomoći ni ovog projekta ne bi bilo i da nam svima poželim srećan početak, mada je dosta posla već i za nas, ali ovo je jedan ipak nov početak i ovim će putem, nadam se, krenuti i dosta drugih lokalnih samouprava u Srbiji, uz naravno pomoć i tehničku, i stručnu, i materijalnu resursa koja raspolaže i vlada, i javna preduzeća kao što je Srbija vode i kao što je direktor Goran Puzović koji je znao na adekvatan način da prepozna ovaj naš trud u prethodnim godinama. Pored čelnika opštine Topola, Dragana Jovanovića i predsednika opštine Dragana Živanovića, prisutni su bili i Goran Puzović, direktor javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode, kao i Mile Božić u ime Instituta za vodoprivredu Jaroslav Černi. Pre neki 5-6 godina smo mi pionirski započeli neku priču vezano za navodnjavanje ovog dela Srbije. Evo sada smo blizu kraja izrade ovog glavnog projekta koji će omogućiti da se u toku sledećeg godine krene sa radovima i da pokušamo da u 2017. godine izvedemo građevinske radove koji će omogućiti ovo primarno vodosnabdevanje područja koje je određeno za navodnjavanje, a da s druge strane u toku sledeće godine se završi ovaj projekat koji je vezan za distribuciju vode, tako da svi ljudi koji imaju mogućnost znaju na koji način, kada i kako mogu da zalivaju. Ono što je jako bitno za sve nas, to je da Vlada Republike Srbije stoji iza ovog projekta, da je sa Abu Dhabi fondom sklopljen kreditni ugovor koji omogućava sredstva za bezbedno i brzo završavanje ovog i drugih projekata koje imamo sa Abu Dhabi fondom. U prvoj fazi imamo neki 14 projekata koje će se izvoditi u Srbiji, a u drugoj fazi koja će teći paralelno sa prvom fazom, prva faza je određena osnovno toga šta smo imali u tehničke dokumentacije gotov za taj deo, u drugoj fazi je i ovaj projekat koji, kao što sam rekao, će ići u toku 2017. godine. Ovde smo prepoznali udruženje, dakle imamo ono što nedostaje u većem delu Srbije, to je udruženje korisnika budućeg sistema za navodnjavanje. Drugo, da postoje preradni kapaciteti ili kapaciteti za čuvanje koje omogućavaju da ta poljoprivredna proizvodnja, da se ne prodaje proizvod kada su najniže cene, nego da se čuva i da se shodno tržištu plasira kada su cene najpogodnije za vlasnike i korisnike, i ostala još voda kao problem da bi ta intenzivna poljoprivredna proizvodnja bila u punom kapacitetu. Dakle, naš zadatak zajedno sa lokalnom samoupravom je da u naredna dva meseca još neke sitne detalje koje imamo, što je vezano za lokalnu samoupravu i za nas iz države s druge strane, zaokružimo i da na proleće krenemo u realizaciju ovog projekta sa idejom da sve što možemo u toku 2017. završimo, a da u 2018. godini ljudi mogu da koriste vodu za navodnjavanje. Ako budemo nešto išli ispred toga, bit će dobro, ali ovo su realni rokovi i želimo ispred vas da izađemo sa realnim rokovima. Sigurno i ovaj dan i ovaj projekat treba da bude generator nekih novih izbivanja. Jasno je svima vama, pogotovo kolegama iz Udruženja Jaseničke kapi, da bez navodnjavanja nema više ni od poljoprivrede. Poznat termin održiv je vezan za vodu. Ovde je posebna pažnja posvećena i tim vodnim resursima, jer ovo je područje koje nije bogato sa vodom, ali pronašli smo rešenje. Ovaj projekat, pored opštine Topola, realizuje se i u Udovicama na teritoriji grada Smedereva, pa su i Smederevci ovom prilikom istakli svoje iskustva, pre svega u rešavanju imovinsko-pravnih odnosa. On je završen tako da mi očekamo da ćemo i tokom 2017. godine da krenemo sa izvođenjem radova. Ja vas podržavam u svemu tome, tu su i mi da vam pomognemo koliko god možemo, ali opet da vam kažem, ovo imovinski pravni odnosi, samo još jednom da ponovim, izuzetno velika su prepreka projektu. Ja vas molim da isto to, jer znam i kod nas je bio problem, znači da krenete koliko sutra imovinski pravni odnosi, ako nisu raščišćeni, tu projekat staje. I ovom prilikom direktor Srbija voda, kao i čelnici opštine Topola, naglasili su značaj ovog projekta i koliko je bitno na pravi način ga realizovati u praksi. Se tiče imovinsko-pravnih odnosa, evo sada radimo ovaj put Topola-Rudnik,
gde imamo, ne znam, nekih 27 km, sledeće godine radimo Topola, Kragujevac, 30 km, znači imamo, što se tiče imovinsko-pravnih odnosa, ovakvih i onakvih iskustava. Ako smo uspeli sve ovo da izguramo, nadamo se da ćemo to da dovedemo do kraja. Ono što je nama, što je i direktor Puzović rekao, znači strateška je stvar da u toku 2017. godine primarni vodovi budu završeni i da bi već 2018. taj sistem potpuno zaživeo. To je ono što ja mogu da kažem, a na meni je, mojim kolegama, svim ostalima, da ovaj sistem počne da živi i da doživi naravno još razvoj, razvoj, razvoj. Eto, to je suština čitave priče. Mislim da ovde onaj, nešto sam ja ovde gost danas, pa da sad onaj hvalim, mislim da je taj ovde prilaz onaj, ima jednu sasvim neku drugu onaj boju. Za ove lokacijske uslove sad u redu, bit ćemo to dobiti, završit ćemo taj, međutim dozvola se ne može dobiti dok to nema. Udruženje Jasenečke kapi, kako su bar nama pomagale da rešimo ovaj problem, mislim da su sve te parcele gde ćemo mi postavljati te objekte, one su prepoznate i tako smo i napravili rešenje, pomerili smo to levo, desno, da budu parcele gde su oni već pravili sporazume sa korisnicima i ja mislim, sad će me oni pomoći, posle ove moje priče bit će prozvani, da smo mi smo to sve negde u suštini rešili, nije to formalno, verovatno sledi sad da to sve u katastar se provuče, ali smo mi dobili zeleno svetlo, na ovoj parceli može se gradi crpna stanica, ovde može biti vodozahvat, ovde može biti ulivna građevina, ovde može biti rezervski prostor i te su parcele sve imaju svoj broj, imaju svoje ime i prezime i mislim da korisničko udruženje ima papir kako je to regulisano. Ja verujem da je to veliki problem ako toga nema. S druge strane, molba još jedna je za sve ljude ovde iz lokalne samouprave. Znamo da je rešavanje imovinsko-pravnih odnosa najveći problem i najveća težina. Dakle, dok ne rešimo imovinu sa svima, nema radova. Znači, preduslov svega je da bude potpuno raščišćena priča oko imovine, da to uredimo zajedno. Zato vas molim, kao što ste za sada sarađivali sa nama, da pomognemo, da ubedimo eventualno nekog komšiju, brata, prijatelja koji negde pravi problem, da dozvoli da ovaj projekat živi. S druge strane, mi ćemo kao država i kao javno preduzeće koje je zaduženo za bilansiranje voda učiniti sve da ovaj projekat ispratimo na pravi način kao što smo i do sada. Još jednom hvala svima. Ovoj prezentaciji prisustvovali su i korisnici udruženja Jaseničke kapi. Naime, pre 5 godina voćari opštine Topola, koji svoje zasade imaju u gornjem toku reke Jasenice, osnovali su ovo udruženje. Osnovni cilj je, što je predviđeno i sačinjeno projektnom dokumentacijom, da se voda Jasenice zajazi i napravi sistem za navodnjavanje, koji bi obuhvatio površinu od oko 350 hektara. Predračunska vrednost ovog projekta iznosila bi preko 2 miliona evra.